Pelcer. Mila moja prijo, ja već dugo hoću da te pitam, kad ćeš mi dati pelcer od onog tvog muškatla, onog duplog, onog što ima ledeno lišće i što se onako crveni, sve pada, ko neki vodopad, da ne kažem, ko crveni pešker ili crveni fenjer preko žardinjere. To je običajna rečenica kad neka žena od druge žene, ljubiteljke cveća, jel, traži pelcer. Pelcer je izdenak, najkraće rečeno. Uglavnom se koristi kad je reč o cveću. Znači, izbije mladica na cveću, ti uzmeš taj pelcer, staviš ga prvo u vodu, on pusti korenčiće, posle ga presediš u toplu dobru zemlju, lepo zaliješ i naraste isti takav cvet. To se zove vegetativno razmnožavanje i to se praktikuje već hiljadama godina. To je kloniranje. Biljke su savršenije, odnosno, da, savršenije su od životinja i od ljudi, jel, koji su isto životinje. I tek sada ljudi pokušavaju da, da taj princip primene i na životinje. Odnosno, da uzmu samo jedan delić tkiva od jedne jedinke i da stvore istu takvu. To nas ne interesuje mnogo. Osim pelcerom, biljke se razmnožavaju još kalemljenjem, onda rasadom živića, čak i zabadanjem jednog jedinog lista, baš kod takvog cveća kao što smo ga spomenuli. Kažu da se pelcer najbolje primi kad se ukrade. Znači, ona žena nije morala da pita, ali nije lako ni ukrasti pelcer. Ja verujem da je to tačno iz više razloga. Znači, kad si ukrao pelcer, to je kao kad ukradeš neku knjigu, što nije nikakav greh, jel? A ako si ukrao pelcer, znači da ga dugo želiš. Ako ga dugo želiš, znači da ćeš pažljivo s njim da postupaš. Ako ćeš pažljivo da postupaš, on će se primiti. Vegetativno razmnožavanje je jako važno, jer je na taj način su sačuvane, odnosno raširene, najlepše voćke i najlepše cveće, jel? A jako je važno za život i razvoj najlepše biljke, po meni, Vitis vinifere, odnosno grožđa. Naime, tamo negde pre 150 godina, ne znam tačno, krajem 19. veka, evropske vinograde je napala opas na filoksera. To je neka grinja, neki insekt sitan, koji im je nagrizao koren i ostali smo bez vina. Cela Evropa. E, onda se neko setio, pošto je ta grinja uvezena iz Amerike, onda se neko setio da kalemi domaću lozu, vinovu lozu, jel, evropsku, na američku podlogu, i da se spase od filoksera. Ispalo je više nego dobro, jer je ta podloga imala jači koren od evropske loze i grožđe je bilo slađe, krupnije i otpornije na razne bolesti. Onda su izmišljeni hibridi, kao što je Otelo i još neki drugi, da ne bi morali ljudi čak ni da prskaju grožđe, ali nisu tako uspjeli kao kalemljenje, jer je takvo grožđe imalo mnogo metil alkohola. I čak je i zabranjeno. E sad, pelcovanje, ja mislim, dolazi od reči pel, koja ima latinski koren i odnosi se na kožu. Kao što se i drugo pelcovanje, ovo pelcovanje ljudi i životinja, odnosno vakcinisanje, odnosi baš na kožu, jer znači udaranje, povređivanje kože. Pelc je inače engleski izraz za kožu životinsku sa ošišanim ili neošišanim krznom. Pelcuju se životinje, kerovi, mačke, protiv bestila, pred svega, ali pelcuju se i ljudi protiv
mnogo bolesti. Pelcovanje je kasno otkriveno, dosta kasno. Pre toga su ljudi umirali od raznih zaraznih bolesti, uključujući difteriju i boginje. Vakcina se zove po tome što su prvi serumi stvarani u krvotoku krava. Krava je vaka na španskom, a sam Pasteur, Louis Pasteur, čiji mi institut imamo u Novom Sadu, je predložio da se vakcina tako zove. Ja se sećam da sam ja pelcovan onom čuvenom BCG vakcinom i patio sam što mi se nije videlo na koži, nije mi se primila navodno vakcina, tako se to kaže. Međutim, primila se. To nisam saznao sve dok nisam otišao u Ameriku i kad su mi tamo napravili, tamo obavezno prave sistematske preglede za zaposlene, čak i ovako matere kao što sam ja, kada mu se na nekom testu pojavilo da ja imam tuberkulozu, onda sam ja tvrdio da nemam, a morao sam da idem na X-ray, odnosno na rentgen. Tamo niko ne zna šta je rentgen, ali sam ja naučio šta je X-ray. I kad su ustanovili da nemam, onda su se setili da me pitaju da li sam ja dobio čuvenu BCG vakcinu, jer i tamo znaju da smo svi mi iz istočne Evrope nekad davno vakcinisani protiv tuberkuloze. Sušice ili jektike.